Racionalne vesti. Racionalne vesti. Jedine prave vesti. Prave vesti. Dobar dan, ja sam Racionalne vesti. Dobar dan, ja sam Jedine prave vesti, a ovo su Branko Topalović i Uroš Bogdanović. Na Beogradskom velelepnom olimpijskom stadionu Marakana u toku je atletski miting, tačnije kvalifikaciona sprint trka poskupljenja. Uključujemo se direktno na sam početak sprinta. U stazi 1 kablovska televizija, staza 2 fiksna telefonija, staza 3 struja, staza 4 infostan, staza 5 gorivo, staza 6 gas, staza 7 grejanje, staza 8 internet. Takmičari, spremite se na znak. Dobar početak za kablovsku televiziju. I trka je počela, poštovani slušalci. Silovit početak kablovske televizije, interneta, neverovatno poskupljenje. Međutim, šta se to dešava? Šta se to dešava? Stižu i gas i gorivo. Od ovog trenutka najskuplji su gas i gorivo. Struje malo zaostaje, ali ne i zadugo. Elektroprivreda postavlja nove cene. I struje ponovo igri. Takmičari se približavaju cilju. Ovo će biti fotofiniš. Da, poštovani slušalci, fotofiniš. Kakva trka? Ne zna se pobednik. Građani će sami morati da odluče ko je pravi pobednik trke poskupljenja. Toliko sa stadiona Marakana, a nama ostaje samo da najavimo sutrašnja atletska dešavanja. Sutra nova trka. Takmičari u kategoriji osnovnih životnih namirnica, hleb, mleko i ulje vredno treniraju i sa nestrpljenjem očekujemo ovu kvalifikacionu trku. Bile su ovo Racionalne vesti, jedine prave vesti.